Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković, a Uz jutarnju kafu ćemo prelistati današnje novine i govoriti o aktualnim temama sa glumcem i rediteljem Radoslavom Milenkovićem. Izuzetno mi je zadovoljstvo. Dobar dan i dobrodošli. Ili dobro jutro. Ne znam da li... Pa meni je dan već, ja ranije ustajem. I meni. Da, ali dobro, jutarnja kafa je, sad je vreme za ovu drugu. Svakako da danas imate dosta obaveza s obzirom na to da ćete odigrati večeras i predstavu u kojoj vi i režirate i glumite. Reč je o monodrami Naši dani. Da, pa reč je o predstavi koju ja igram evo već skoro od 84. koliko je to skoro, 35 godina u maju će biti. Igrao sam je, uskoro će biti 1700. izvođenje, večeras je 1684. Ja to igram od svojih vojničkih dana, zapravo napravio sam to u vojsci, a predstava je prosto ispratila sve epohe i... I dalje aktualno. Da, tu poslednju deceniju socijalizma i takozvanu tranziciju koja je još uvek kao nikako da se završi. Sve garniture, sve Domanovićeve likove iz svih vremena, koji su očigledno večni. Tu nije samo pitanje o Brenovićevskoj Srbiji kraja 19. i početka 20. veka, nego o ljudskoj prirodi, o vlastohleplju, ulizištvu, zapravo o društvu, kako to izgleda kada jedno društvo vode vlastohlepne neznalice, hulje, nečasni, nemoralni ljudi, nakaze, moralne nakaze, a to je iz... raznih razloga stalno aktuelno, pa evo i danas. Zašto kod nas toliko dugo već možemo reći da je to aktuelna situacija i da je predstava samim tim aktuelna? Kao da se ništa nije promenilo godinama. Pa nije se, u ljudima se ništa nije promenilo. Ljudska priroda je, mislim, svojstveno je ljudima da su i zli, i glupavi, i gramzivi. Nije to ništa novo, takvi su svi ljudi na svetu. Ono što nama kvari sreću je nedostatak sistema vrednosti, nedostatak društvenog sistema, nedostatak institucija, poštovanja zakona koji bi onemogućili da se ljudska, da te tamne strane ljudske prirode preuzmu zapravo vodstvo i da zapravo one uspostavljaju jedan nakazni, nakaradni sistem vrednosti, da ti zakoni, te institucije služe zapravo da se obuzda proizvoljnost koju bi jedna neznalačka, jedna prostačka, vulgarna, bahata, agresivna bagra mogla da preuzme verujući da je na izborima dobila pravo za to. Da li u predstavi se nudi neko rešenje? U predstavi se ne nudi rešenje, mislim... Ali predstave i umetnosti nije za to zadužena da nudi rešenje. Umetnost je zadužena upravo za suočavanje sa najdubljim slojevima naše prirode. Umetnost je zadužena za pružanje jednog istinitog, brutalno iskrenog pogleda na to kakav je svet, kakvi su ljudi, za suočavanje sa stvarnošću, sa samima sobom. Pa onda se kroz to suočavanje zapravo veruje da bi mogla da se tom katarzom zapravo promeni, makar za mrvicu i naša priroda i slika sveta. 16. večera su rasprodate karte, je li tako? Da, večera sve je pod rezervacijama, to je mali prostor, stane možda 80-90 ljudi. U pozorištu Krsmanac, u jednom čarobnom, magičnom prostoru, prepunom dobrih glumačkih pozorišnih duhova tokom svih decenija. To je najstarije studentsko pozorište na svetu. Ne postoji podatak da su neki studenti u nekoj zemlji napravili svoje pozorište pre Krsmanca. Ja sam jako ponosan što igram tamo. U fojeu je, ne znam ko je bio, u fojeu je plafon zapravo obložen slikama, fotografijama glumaca, reditelja, dramaturga koji su prošli na svom putu sazrevanja, prošli su kroz to mesto, ostavili su svoj trag. To je neverovatno koji su svi tu ljudi, od Mucije Draškića, pa ne znam sad da ne ređem sve, to su stotine ljudi. I u tom mestu jako se brzo popune mesta, interesovanje za predstavu je veliko. Mi smo dodali i 30. januar i tu još ima
nešto malo mesta. Već smo dogovorili te februarske termine. Kada su termini, da li znate? Februar je 13. i 27. 30. januar tu još ima poneko mesto. Uvijek neko odustane i ima ljudi koji dođu pa ako... Ali mi uvijek sve smestimo. Jedino što ne možemo... Ali to nije ni pozorište, nije ni predstava koja obećava, nudi ili želi da ponudi neki komfor, neke fotelje. To je alternativa i margina zapravo u najboljem smislu te reči, pre svega u estetskom smislu, a i u nekakvom poimanju pozorišta kao mesta gde se ipak pričaju jako važne stvari, lične i važne stvari. Igraće ti u Novom Sadu predstavu ili? U Novom Sadu već petu sezonu igram u pozorištu mladih svakog meseca. 22. je u Novom Sadu. Tu su mi sad rekli da ima još nekoliko redova, što je jako dobar rezultat, budući da je tek 22. I tamo ima publike. Ja sam u prilici da preko društvenih mreža zaista imam komunikaciju sa puno ljudi i mislim da je to, ja samo u tom smislu i koristim taj Face i taj Instagram i to. I to je zaista jako dobro, jer do puno ljudi koje nikad ne bi mogao da upoznaš, možeš da dopreš, a drugo i možeš da budeš u kontaktu sa publikom koja se javlja, komentariše. Pa nije lepo da ja pričam, neću da zvuči neskromno. Zadovoljna je, moja publika je zadovoljna i ja sam zaista i zahvalan i srećan sam zbog toga. A zašto baš ovaj komad? Domanović. Već toliko dugo. Rado Domanović je nekako, to čovjek ne može baš uvek i ne treba ni da bira, ali je od uvek moj omiljeni pisac. Meni je bilo zanimljiva ta galerija, taj svet tih ludaka, tih nakaza, koji zapravo preuzimaju samozvano odgovornost da vode neki narod i neku zemlju. I to što je u Domanovićevo vreme bilo razlog za njegovo stradanje, ta njegova, znači, bespoštedna oštrica koja mi je on opisao, vreme i Pašića i svoje vreme, jednom sam ja, čitajući to, ne znam, 70. pa 80. godine, ostavio sam video da tu nije u pitanju jedno konkretno vreme, jedna satira na određen konkretni politički trenutak, nego da je Domanović je mnogo veći pisac. On je jedan genijalan, on je za mene, mislim, jednako velik kao Swift. On je zaista grandiozan, bez obzira i na relativno mali opus, ali... On je pisac za uvek jer je proniknuo zapravo u ljudsku prirodu. Ono što bi mi mogli da uradimo popravljajući tu prirodu nije da se deklarativno izjašnjavamo da smo drugačiji, nego da zaista svako sa sobom se suoči sa svojim, to zovemo, niskim strastima, a s druge strane da društvo urediš tako da obuzda. Verovatno bi i mesar u Nemačkoj voleo malo da klepi onu vagu i da malo, mislim, uzme, nego ne pada mu na pamet. Prvo zbog vaspitanja, a i čak i ako bi vaspitanje omanuo, zbog posledica kojima bi mogao da bude izložen. I sad u jednom sistemu moralnih, čvrstih, jasnih vrednosti, s jedne strane i s druge strane jasnog, kako bih rekao, zakonodavstva, odnosno institucija, u jednom uređenom društvu mnogo je veće zadovoljstvo da u miru od svoga rada hraniš svoju porodicu, nego da u nemirima savesti, imao je, nemao je, budeš nekakav prevarant i nekakva sramota zapravo svoga društva. Mi ovde u našem društvu nema više sramota. Mislite? Pa da, svi lažu kako hoće, jebu se pred kamerama. Znači, to je institucionalizovano. Znači, nema ničega čega se neko stidi. Što je ukrao, što je udario, što je, mislim, prebio. Lagao. Znate, laž, što je izgradio kuću pored reke bez dozvole. Znate, to ne postoji u svetu u uređenim društvima. Ne možete vi da... Ne može... Ni da nisi bio predsjednik zemlje, a kad si, ne možeš biti predsjednik zemlje ako imaš bespravno izgrađenu kuću. Kako to možeš da budiš? Bez obzira kako se ti zvao, to nema veze s partijama, s ideologijama. Ja se inače, stvarno mi se gadi ta politika, zato što se njome bavi se jedna bagra, hulje.
prevaranti, uglavnom. Ima tu i finih ljudi, ne sumnjam ja. Nego, prosto mi smo u jednom društvu, jednom vremenu u kome, znači ne postoji ništa, znate, kad ste mali pa vas roditelji uče, kažu, nemojte tražiti, to je sramota. Sramota je ukrasti, sramota je kako ćeš to, ne smeš to. A danas nema ništa, samo je pitanje da li možeš ili ne možeš, da li si u prilici i da li smeš ili ne smeš. Ali nekakva savest, to ne postoji. Stid, kajanje, to više postoji, ali je negde, ne znam kako, možda će da iznikne. Ja lično verujem da ta osjećanja, te kategorije su trajnije i od pšenice u riznicama piramida koje posle 3-4 hiljade godine klijaju. Ja mislim da je to trajna vrednost. Ali mi delimo vreme i stvarnost sa ljudima koji to apsolutno poništavaju i naš život zapravo traćimo sa nekom bagrom silnika, bahatih neznalica. Da li, šta kažete vašim studentima u Novom Sadu? Pa isto to im kažem. Isto to im kažem. Da, mislim, ja to ponavljam stalno kao papagaj, ali zaista ih hoću i sada da ponovim. Ja to studentima, evo sad sam neki dan, prekjuče sam imao kolokvijum sa studentima master godine, glume. U umetnosti naročito mislim da je jako važno da čovjek razgraniči ambiciju, uspeh, da osvesti zapravo svoj odnos prema tim kategorijama. U ovoj površnosti, u ovome, mislim, svašta se nudi i po svaku cenu. Ja mislim da moramo biti jako ambiciozni. Treba da menjamo sve, treba da napredujemo u karijerama, u životima, u društvenom smislu. Moramo biti jako ambiciozni. To je dobro. Ne treba da se sramimo, mislim, želje za postignuće. Ali ambicija može da postoji isključivo na znanju. Znači, ako nešto ne znaš, ne možeš biti ambiciozan. Što baš nismo svedoci da se po pravilu dešava. I s druge strane, uspeh koji je uvek neki mamac ili uvek je nekakav cilj ili želja kad se baviš umetnošću, a verovatno i biznisom, verovatno i, mislim, uspeh sme da počiva isključivo na radu. Ti uspeh koji si napravi, a može da se napravi, svedoci smo i bez nekog ozbiljnog temeljnog napornog rada, može i da se bude ambiciozan, da nemaš pojma, nije očito da si kupio diplomu, da si diplomirao u nedelju, mislim, što ima slučajeva, jel? Tako da, mislim, može da se laže, može, ali to je sad pitanje ličnog vaspitanja i uverenja i naravno sistema u koji ti to dozvoljava ili čak počiva na to. Ali ambicija, tvoja ambicija može da počiva isključivo na znanju. Toliko imaš pravo, na toliko ambicije, koliko znaš. I imaš pravo na uspeh, odnosno onaj je zdrav uspeh, samo onaj koji počiva na radu. Ako počiva na nečemu drugom, na ulizištvu, na potplaćivanju, na korumpiranju, na toga treba da se stidiš. Često vas možemo vidjeti na protestima. Govorite na protestima. Ja sam redovan, da, jedno sam govorio. Vrlo rado sam govorio. I to sam i rekao ovo sad u odbite. Rekli ste, pustite nas da živimo naše male živote. Da mi naše male živote, da. Uopšte, mi smo stalno primorani da mi stalno raspravljamo o stolici u UN, o da li će Putin, da li neće Putin. Mislim, možemo mi da budemo, ali bilo bi, ja mislim, mnogo zdravije kada bismo bili informisani o tome. Ali zaista informisani, znači ne da budemo izloženi propagandi, bilo koje vrste. Nego da nam neko kaže šta je informacija u tome. I da onda mi u toj mreži informacije koje su isto filtrirane, probere se za nas. Koje informacije vam nedostaju danas? Pa nema informacije, jako je malo informacija zapravo. Meni, ne kažem, mi nedostaje, lako je, mislim, biti informisan, lako je doći do informacije u vreme interneta, već ćete lako otvoriti New York Times ili Economist ili Wall Street Journal ili Pravdu, šta god hoće, mislim. Nije problem, nije teško doći do informacije, ali problem je što mi zapravo nismo izloženi informisanju.
nego manipulaciji, nego smo izloženi zapravo filtriranim spinovanju, kako se to sad, kako mladi kažu. Da, to se kaže spinovanje, da. Mi smo u stvari, pa da, mi smo u stvari publika za propagandu. U političkom tom, nekom informativnom smislu, mi smo u stvari publika za propagandu, za propagandne biltene i tako za to, a u zabavnom ili, kako bi rekao, simulaciji kulture, ovo je u jednoj prevari zapravo, gde se kao kultura nudi jedna jeftina, odvratna, neukusna, vulgarna zabava, mi tu služimo samo zato da bismo gledali te reklame. Ovo što se između prikazuje, to nije ni važno ni kako se snima, ni o čemu se radi, nego cilj je samo da se što pre to gledali ste, pa gledat ćete, pa evo sad malo gledajte i onda reklame. I onda sad gledali ste, pa reklame. Sad gledate, pa reklame, pa onda gledat ćete, pa reklame. Mislim, ja mislim da svi ti, ta neverovatna količina minuta, hiljada, miliona minuta proizvodnje programa, u stvari samo simulacija proizvodnje, to nije nikakav program. To su alibiji da se prikaže i naplati marketing, odnosno reklamno vreme. I ne košta mnogo? Pa uglavnom ne košta mnogo, jer je naravno situacija takva da onaj ko će ti to proizvesti je prosjak i ucenjen i ne može mnogo da bira i onda, mislim, radit će za to što mu ti kažeš, za ponižavajuće zapravo uslove. Bez ikakvih prava, mislim, da nije vlasnik toga. Glumci više nisu čak, evo, recimo kad igrate u seriji, vi više niste autor. Mislim, nas su pre desetak ili koliko godina su nas izbacili, odnosno ukinuli su nam status autorstva. Reditelji su dobili status autorstva, a mi smo samo interpretatori ili izvođači. Što, mislim, može da bude u redu, ali znate, vi kada dođete tamo da pregovarate s producentom, onda ne samo što ste poniženi time što vam nude, nego ste potpuno zakinuti za bilo kakva prava reprize. Znači, može neko da prikaže 100 miliona puta, a postoji jedna posebna gadost. A to je da je uvedeno, ima tome već godina, uvedeno je ugovor kao stalni nekakav član, neki opšti član, da ti svoja prava ustupaš i za sva u buduće pronađena sredstva reprodukovanja. Što je, mislim, prvo nemoralno, mislim, ne znamo mi kakva će biti ta sredstva reprodukovanja, ali znači i unapred se. A nije tako, to je prepisano iz francuskih ugovora. Tamo taj član glasi da se producent obavezuje da nadoknadi autorima korišćenje prava i u svim u buduće pronađenim načinima prikazivanja. Brojne su nepravde, da li je to jedan od razloga što... Kažete sami, često posećujete, odnosno redovni ste na protestima i govorite na protestima. Pa ja sam na protestima zato što mislim da je jako važno da kažeš da nisi zadovoljan. Ja pratim to malo koliko. Nisam ni u kakvim ja organizacionim odborima, nisam ni na koji način uključen u to, osim kao građanin koji ima potrebu da prošeta sa svim tim ljudima. Sve veću potrebu, jer je sve više laži oko toga, jer se sve, jako loše, vlast jako loše, jako glupavo reaguje na to. Vlast to zabavlja ili... Ne, ne zabavlja me, nego ne mogu da verujem da neko misli da danas ne može da se prebroji 1200, 4200 ili 35.000 ljudi. Mislim, to je, znate, ja to ne mogu da, te priče o debelim jaknama, o 7 kvadrata, o ljudi u pokret, mislim, ja to ne... Da li neko veruje da neko u to veruje? Lepo kaži koliko ima ljudi. Ali i da su 3 čoveka. Moraš poštovati i 3 čoveka koji nisu zadovoljni. I to prosto... Odmah vidite to nevaspitanje, tu bahatost. Znate, tu bahatost da neko kaže nije ih bilo toliko, pa šta ako ih je bilo 1200? Pa šta da je bilo i 100? Pa nekih 100 ljudi nešto ima neki problem. Znači, ja sam građanski tamo i svoje potrebe da izrazim svoje nezadovoljstvo trenutnim stanjem u društvu i
načinom na koji ova zemlja izgleda već dugo godina i načinom na koji ona postaje sve gora, umjesto da postaje sve bolja. Mislim, svoje nezadovoljstvo lažima vlasti, manipulacijama. Znate, mislim, to... Eto, tako da to ja ne vidim tu nikakav svoj neki poseban... Da li su glumci ti koji uvek nekako prvi izađu i kažu e, nije u redu? Kako, koji? Kako, koji? Kako, ima i zadovoljnih. Ima, jel da? Pa kako nema? Mislim, tako da... Pa to prepostavljam da ima, kao u svakoj profesiji. Ima, pa vidi se to po produkcijama, ima, naravno, tako da nije... Nije, ja mislim da to čak nema veze sa, mi smo malo javna profesija, pa onda smo malo više izloženi javnom pogledu, ali o medijima i tako, ali u principu vidim ja tamo i razne druge profesije, mislim, ima i, ja mislim da je jako dobro da tamo nismo ni na koji način podeljeni ili grupisani, da smo tamo samo pod jednom, kako bih rekao, s jednom idejom, a to je da kažemo da ne valja. I da ja, cilj protesta za mene, odnosno ja mislim da bi bio postignut cilj svrha kada bi se ova vlast primorala da napravi birački spisak. Na primjer, za početak. Ne izbore, šta će nam izbori, mislim, imali smo izbore. Nego birački spisak, eto, recimo. Onda da se naprave svi mehanizmi da se onemogući onemoguće bugarski vozovi da se ljudi ne prepadaju za koga će, da ne moraju da fotografišu svoje glasačke listiće, da ne ubacuju pune, a daju, vraćaju svoj prazni. Mislim da ti izbori budu, da medijski prosto bude prostor jednak, da bude demokratija. Za početak bi bilo dobro da napravimo recimo neke prve demokratske izbore, što za mene kao građanina podrazumeva birački spisak. Ja ne znam sad eto. Da li je to tako teško napraviti? Što do sad još niko nije napravio. Nijedna vlast, ja nemam ja nikakvih prethodnih miljenika i tako dalje, ne želim ni za kim. Ali recimo, eto, ja bih voleo ako protesti mogu da doprinesu stvaranju uslova za demokratske, slobodne izbore i konteksta, društvenog konteksta u kome možete da izrazite svoju volju, da prosto nema tog straha i mehanizama manipulacije da ti sada moraš da trpiš onoga koje je sebe proglasio za pobednika. U Nemačkoj ili u bilo kojoj drugoj zemlji građani malo izađu, ne sviđa li im se bilo šta, fasada zgrade u susedstvu, pa će izaći i protestovati ili zato što je neko poskupilo za 0,1%, nije važno. Ali mi teško izlazimo na ulicu, čini li vam se to? Smo umorni sad. Mislim da je strah jako veliki. Mislim da je nivo pismenosti katastrofalno. Pa samim tim i nivo svesti. I to sve ima jedno veze jedno sa drugim. Mislim da smo mi jedno onako predpolitičko društvo. Predpolitičko? Kao društvo predpolitičko. Nas tek čeka. Mi tek treba da postanemo jedno zrelo, svesno političko društvo. A šta je ovo sada? Kako biste ovo sada? Ovo je predpolitičko. Ovo se sad tek tu se gleda. Tu se tek prve neke... Tu se tek pere lova. Tu tek... Tek se to neki kajmani, ovi, oni, neke offshore, neke... Mislim, to tek sad, mi ni ne znamo šta se tu dešava. Ovo sve služi tome da se obave neki poslovi, da neke interesne grupe obave svoje poslovi i neka obave. Mislim, baš me briga. Nego bih voleo da u međuvremenu mi imamo dobro obrazovanje, da nam bolnice, infektivna klinika izgleda bar kao banka. Da. Ili ja imamo banka, nek izgleda kao infektivno, pa da vidimo ko će ući da... da tamo štedi. Mislim, prosto mi nemamo taj nekakav svesni, strateški, planski, znate, mi moramo gradimo ove tržne centre. U Novom Sadu ima tamo neka promenada, a nema upotrebnu dozvolu. Nego ima privremenu. Predsednik države ima kuću za koju nema papire. Ajde, za diplomu ima papire. Ali za kuću nema i ceo mandat i još i posle još i mislim, to je sramota, ima to veze, koja je to stranka, šta mene briga, to je sramota,
Ali on je jedan od milion tih bespravnih koji nikako da legalizuju to. Znate, to rade ko šta hoće. Jedino, znate, problem je što meni jako smeta što me stalno teraju i očekuju se od mene da budem oduševljen. Da delim oduševljenje koje vlast ima oduševljena sama sobom. Ja ne delim te vrednosti i mislim ne mogu da delim to oduševljenje i zato sam na ulici. Zbog čega? Zbog prodaje naših fabrika? Zbog svega. Mislim sada ja nisam, kako bih rekao, to treba stručnjaci da vam kažu. Kad pitate stručnjake, oni vam to znaju da vam kažu. Od sudije da vam kaže kako je stanje u sudstvu do, mislim, profesor ekonomije da vam kaže kako je stanje u ekonomiji. Zaista. Nemate vi tu šta da... To samozadovoljstvo, taj narcizam, to egomanijaštvo, to je, mislim, prvo toga čovjek treba se kloni, da se stidi, to nije lepo. Nije lepo. Često izražavate svoj stav i u javnosti. Da li ste imali, eto, mogu slobodno tako reći, da li ste imali nekih... Da li ste to skupo platili? To hoću da vas pitam. Pa ne, ja ne. Vi se ne plašite? Pa ne, svega da se plašite. Pa nemaju oni ništa što meni treba. Meni ništa ne treba. Mislim, kako bi rekao, ja sam već u svom životnom dobu i prosto u situaciji kada ja zaista meni, ja i ovo što govorim, govorim zašto tako mislim. Uopšte mi nemam nikakvih ni problema, ima tu nekih malih gadosti i tako, znate, negde neće da vam dozvole da gostujete s predstavom, tako s čudnim izgovorima otkazuju, odbijaju, ali to je u redu, to oni miraju, mislim, da li kod stone, pa ne moram ja i ne treba. Ne tangira vas to toliko? Pa ne tangira me, šta da radi, mislim, to je pitanje odluke nekog direktora Centra za kulturu ili ne znam koga. To su neke male gadosti, to imaš i kad nema veze, nego to ovako iz neke sitne pakosti zavisti, ko zna čega. Tako da nemam to, mislim, nisam imao nikada nikakvih, u tom smislu, nekih pritisaka, da to tako zovemo. Jednom sam posle nekog gostovanja na N1, su me zvali iz kabineta ministra kulture, da ja tam, pošto sam njega nešto sam pomenuo, pa onda kao da ja dođem, da ja ispričam šta ja hoću, da popijemo kafu, da ja kažem šta svoje ideje, tako što sam ja odbio, mislim, ja mislim prosto tako, ali tu nisam isto shvatio kao pritisak, nego više kao verovatno povređenost tog čoveka jadnog, da sad on bi, da i njega, i on hoće da ga vole svi, da mu se nije. Aktualnog ministra kulture. Aktualnog, da, ne znam kako se zove, ja sam zaboravio. Ali on se i založio za ukidanje realitija, pa je ministar Stefanović rekao da su realiti programi sasvim u redu. Pa eto. Kako to komentarišete? Pa ja to ne komentarišem, meni su obojice... Šta mislite? Pa ja mislim da su oni obojice isti. Ja mislim da su obojice isti. Mislim, kako da vam kažem, šta sad... To je toliko, to je toliko grešaka, suštinskih grešaka u toj jednoj razmeni mišljenja između dva ministra, da ja to, kako bih rekao, to ne zavređuje pažnju. To ne zavređuje pažnju. Jer niti mogu da se divim ovome koji se zalaže, a ministar si, mislim, ukini. Šta? Ukini. Niti mogu da razumemo ovoga drugoga koji kaže da treba. Da to nije u njegove nadležnosti, da ne treba time da se bavi. Pa nije u njegove nadležnosti, da. Ali treba da se bavi ili ne treba da se bavi? Ministar kulture? Ko se ošte bavi danas svojim poslom u Srbiji od ministra? Pa ne znam, ja ima neki koji se bave svim poslovima. To je, ne znate šta je gore, da li ovi što se ne bave svojim poslom ili ovi što se bave svim poslom. To je uvek tako kod samoukih ljudi. Moj otac je bio, pokojni otac moj je bio stakorezac. I onda su razni majstori po kući, onako, on je uvek zvao druge majstori. Mislim, građevinski je bio radnik i znao je on svašta da uradi, ali nikad nije hteo ništa da radi od tih struja, voda, ovih onih parketa, tapeta. Uvek je zvao majstora nekog. I malo je bilo i čudno, a mi smo zemlja u kojoj svi sve znaju da radi. Vi kad nekoga pitate, on zna sve. Moj pokojni otac, on je govorio da treba svaki majstor da radi svoj zanat, a da su najgori samouki. Samouk, majstor, sine, on ti je najgori. Zato što on zna samo kako je on sam sebe naučio.
I on radi neki posao koji je, to sam ja, mnogo kasnije sam to shvatio na primjeru i reditelja i pisaca i glumaca i političara. Znate, ti sa mouki, ti autodidakte, pa još kad je to sa ličnošću, kad je to tako kombinovano, onda smo mi u velikom problemu. Zato što sa mouk, on ne može da radi s drugima. On mora sve. Znate, to je ko onaj, oni, kad igraš fudbal na Poljančetu, mislim, jel, sad ovaj uzme loptu i on sam sve i dribla i trči i gore i daje golove i brani. Ne, mislim, ne valja to. Postoji... Dakle, mislite da smo u velikom problemu? Mislim da, mi nemamo tehnološku, mislim, kako bi tako razradu, plan, uzročno-posledični niz koji dovodi do određenog rezultata. Mislim, zato što nas vode samouki. Pa pogledajte zašto su kompetentni. Mislim, ministar kulture, kakve on ima veze s kulturom? Osim što je bio činovnik u gradskoj skupštini neki nešto tamo za kulturu, ali on nema veze. Pa to su ljudi koji nisu obrazovani za svoje resore, evo, kao prvo. Bez obzira kako su stekli te diplome, ajde da im ne gledamo te diplome. To su ljudi koji nisu kompetentni. Možda ovo ima lekar, ajde, kakve veze imam ministarka Mihajlović sa koridorima, sa ženskim pravima, kako sa čim? Kakve to, kakve oni imaju veze? Nikakve. Znači, oni nisu čak ni po obrazovanju, znači po vokaciji, po nekakvom talentu koji se razvija obrazovanjem. Oni su nekompetentni ljudi. Oni su političkom voljom partije i kombinacijama tu dovedeni. Kakve oni imaju veze? Kakve veze ima ministar spoljnih poslova sa spoljnim poslovom? Po ne zna englesko. Znači, kale, znači, ka, mislim, vi čujete kako govorim? Ali on ima 50 i kusur godina. On bi već mogo da je naučio. Znate, bolje prestolonaslednik je naučio srpski, iako je antitalenat, nego ovaj naš ministar spoljnih poslova. Kad on peva, on tamo, mislim, šarmira ove tamo. A da li ima neko sa čim ste resorom zadovoljni? Da li ima neko da dobro radi posao? Ne primećujem. Ne primećujete. Možda ima nekog, pa kako bi rekao, ali ne može da dođe da izdrži. Pa se upota i pritajio se. Ja ne vidim da tu, ne vidim da išta napredu. Ne vidim, ja ovo bar što ja sam zainteresovan, obrazovanje, kultura, ne znam, ovo što gledam. Kakve to veze? Kakve oni, oni ne, mislim, oni znaju da budu to, ali oni suštinu, pa to treba budu najumniji ljudi. Znate, to za svaku oblast treba da bude najumniji čovjek. Na tom nekom, na institucijom za atomske istraživanje, za nuklearne ovo, treba bude atomski fizičar. A ne uspešan političar. Treba bude, znate, tako da ja mislim da meni to, kako bi rekao... Ali kako ako možda nije ostao u zemlji? Pa ne, ako nije ostao u zemlji, to je posebna priča, i da je ostao u zemlji, ako nije u stranci, i ako u stranci nije u milosti, mislim, znate. Nego ovo je ekipica, oni se tu izdele. Mislite da je to interesna struktura? Da, nema to veze. Da srpska napredna stranka nije stranka? Pa pogledajte vi te političke programe. Svako sa svakim. To je opšti promiskuitet. Znači, to je opšti grupnjak. To svako sa svakim može i želi sve samo da bude u igri. Kako komentarišete aktualne događaje? Evo, priča se o Putinu, upomenuli ste malo pre i ministar spoljnih poslova. Putin dolazi sutra, aktualna je tema već nekoliko dana. Uglavnom je stav da je dolazak ruskog predsjednika iskorišćen u propagandne svrhe. Pa dobro, on je... I da je predstavljen kao dolazak kod predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ne kod dolazaka svih nas. Pa predsjednik naš doživljava sebe kao sve nas. To je njemu dovoljno. Ja mislim da sve zajedno, mislim, je... Ne, mislim, ne organsko je, nesuvislo je. Zato što sad ne mogu da tamo one kamene ploče koje su tamo razvaljene od ovog vašara koji je trajao i verovatno od ranije, kod hrama Svetog Save, oni zalivaju asfaltom. Znači, to na brzaka
Znači, one rupe gde su razvaljene, one ploče, ja sam, mislim, video sam taj snimak, znači, Savski nasip je okačio taj snimak, a čak nije ni to sve zakrpljeno. Znači, to se pravi neko Potemkinovo selo tamo da se sad tu napravi velika fešta da stiže nama Putin. U redu je, za mene stiže predsjednik Rusije u posetu kod predsjednika Srbije, daće mu i orden, neka mu da. Mislim, to svako od njih, znate, svako, i što, pa i ovaj je, Dodik je dao Ani Brnabić orden, mislim, oni dele ta ordenja. Ta ordenja kome znače, ja imam i scenu, kod Domanović ima scena o ordenju, jeli, u Stradiji. Znači, to je neka tema koja je, e sad, kako se time maše i manipuliše i kako se propagira i šta se propagira, to je druga stvar. Ali za mene predsjednik Rusije dolazi kod predsjednika Srbije, što mi uvek zagorčava život. I kad dođe pod predsjednik Amerike, pošto predsjednik Amerike... Zbog saobraćene guže. To naravno. Pa da. Ja lično, mislim, baš me briga ko dolazi i kod koga dolazi. Nemam nikakve akcije, nemam, što bi rekao Simović u Šopoviću, nemam vodenicu na Dnjeporu, nemam nikakvih interesovanja da Putin potpiše i da, ne znam, niti mi znamo šta on potpisuje, niti oni pitaju šta se potpisuje, niti mi vidimo šta smo mi kupili, šta to, mislim, moj mali život nije zainteresovan za posetu predsjednika Putin. A koliko vidim, predsjednik Putin dolazi da večera sa našim kolegama Bikovićem i Kusturicom, tako da je to baš onako bit će u dobrom društvu. Baš lepo. Pa baš lepo, eto. Lepo će se provesti. Mislim, nego sad to nekome iz nekih raznih drugih razloga treba, pa se to sad gura, ta priča, sad se to, ovo je, ono je, on dolazi, ovaj dolazi, onaj dolazi, pa neka dolazi. Mislim, dolazio je, pa... Ja sam on... I sad ta količina naroda, tu je jedna druga priča, to je sad ta količina naroda oduševljeno koji mora da stigne da izrazi svoje oduševljenje. To sve ima kod doma. Meni je strašno da sve kao da vapi ova stvarnost, da vapi je da se upiše u Domanovićeve stranice groteske i jedne nakazne, moralno posrnulo, devastirano društvo. E sad će stići neki razni autobusi, sad će se ljudi koji, kaže, bit će i kažnjavanja, ima, kaže, ko ne bude išao, penzioneri idu na izlet u Beograd, baš eto, da vide Putin. Pa nek dođu s njih. Ali nevjerovatno je koliko se sve sazna putem društvenih mreža. Pa naravno, to je problem. Uvek negde vidimo, aha, izađu, prikažu se te poruke, kako se pozivaju članovi SNS-a da dođu u Beograd, po kojim uslovima, šta se nudi, zbog čega i tako dalje. I opet nekako mi to, kao, aha, okej, pa da. Ali imamo mi sistem, zato što nemamo institucije. Da, da. I opet se to tako prođe i dođe, u medijima se predstavi to tako kako je htje. Ko je pomislio da svom stranačkom telu kaže ko ne dođe bit će kažnjavanja, on kad bi trpeo istinske posledice jednog građanskog demokratskog društva za takav naum, vi to ne biste imali. Mi da živimo u normalnom društvu, ne bi 1200 autobusa dovozilo oduševljene, kako bi rekao, članove stranke da izraze podršku Putinu. Ali što se mene tiče, ja koga god vidim, ja ću mu reći gde je hram, kuda da dođe. Ima puno ljudi lute, oni ne znaju, oni se malo, ima neki koji se malo se i napiju, neki malo egzaltirani su, veliki grad, i onda oni jadni to tako pokušavaju da... Ali tim ljudima treba pomoći, mi treba budemo, mislim, dobri domaćini, da im se nađemo, ako možemo, pa... Da oni zaista izraze to svoje lično oduševljenje. Kako doprati do tih ljudi? Da li postoji način? Da li smo mi sada već toksično društvo? Pa ne, teško je doprati. Teško je. Ta reč... Teško je doprati. Teško je do čoveka doprati. Molim vas da prokomentarišete u Blicu, danas piše, malo pre ste pomenuli i Ministarstvo kulture, glumica Katarina Radivojević, angažovana je kao spoljni saradnik Generalnog konzulata Srbije u Njujorku. Ona je, kako Blic saznaje, angažovana za kulturne sadržaje i to na ugovor od 3 meseca, zato što već skoro 9 godina živi u Njujorku. Super.
Pa ne znam, oni znaju valjda zašto su Katarinu pozvali. Ja znam da je Katarina radila nešto u Americi povremeno, ne znam koliko tako. Snimali smo, kad pretprošlo leto, smo snimali nekoliko scena zajedno u Ubicama mog oca. Ne znam, sad to bi trebalo vidjeti, pa daj Bože da Katarina napravi neki pomak, da prosto to zašto je angažovana, da se time i pozabavi, to bi bilo divno. Jel postoji saradnja između glumaca? Vi ste rekli da niste otišli na kafu. Da, pa ne, u Ministarstvu kulture nisam bio, ne imam nameru, mislim, da pijem kafu s ljudima koje ne znam, ja mogu pijem kafu. Sve pijem kafu s prijateljima. Ovo shvatam kao formu da bismo uz jutarnju kafu i lepo se iz ove emisije. Ali ja kafu pijem sa prijateljima. A ovo, ja ne znam, mislim, to je eto tako neka štura vest, ali ako konzulat misli da treba, da će Katarina da im pomogne, to odlično. Odlično, srećno, Katarina. Zovi nas da gostujemo. Danas je 7. protest opozicije. Da. Danas je godišnjica smrti Olivera Ivanovića. Da, danas nećemo poneti pištoljke. Kakav će biti danas skup? Pa ja ne znam, ja uvek odem tamo pa kako bude. Ja sam tamo na sredini kolone, uvek nisam kako bi rekao. Ali danas znam da ne nosimo pištoljke, danas nosimo sveće. Danas ćemo se setimo Olivera Ivanovića, odnosno toga da za godinu dana nije rasvetljeno. Da, ne znamo. Mi dalje ništa ne znamo. Kako to komentariš? Pa ne znam. Znači da ne funkcioniše, da očigledno ima neki problema i policija i sudska i izvršna vlast. I mi nemamo informaciju. Pa ne, nemamo. Ne znam, da to recimo nemamo informaciju. Ne znamo. A to što ne znamo je strašno. To za godinu dana da ne znamo ništa. To je strašno za jedno društvo. Da li mislite da... To je strašna nemoć jednog sistema. Ne znam što su oni zadovoljni sobom, ali, znate, mi hoćemo se setiti tog čovjeka. Živimo u društvu koje čovjek ubije, mi ne znamo. Mi ne znamo, znate, ne znamo istinu, ne znamo. Ne znamo ništa o tom. A da li mislite da znamo dovoljno o Kosovu? O Kosovu ne znamo tek ništa. Ali to vidim da je strategija. Naš predsjednik je rekao da on baš neće da kaže da ne bi nam postavljali prepreke ovoj Albanci. Kao da sad nešto, mi smo u nekom onako super odnosima, pa kao, a oni, ja to mislim, ne znam. Pa ne znamo, mi znamo ono što vlast želi da znamo i prosto, eto, mislim, zamka je da mi počnemo se bavimo onim što ne znamo. Njima je lako, oni žive od toga što rade ono što ne znaju. I onda, ako mi počnemo se bavimo njihovim bavljenjem onim što ne znaju, mi ćemo, ono, što... Ne znamo, cilj je očigledno da ne znamo. Možda da nas zbuni vlast da... Pa ne da nas zbuni, nego da potpuno, mi smo potpuno izvan, mislim, mi smo potpuno proizvoljno. Uzet ću vam penziju, uzet ću vam platu, neću vam uzeti, vratit ću vam, neću da vam vratim. I da vas izađe... Ne dam ovog minija, ovog ću baš da ostavim, e, baš neću. Neću da vas je 5 miliona, neću. Kako je to, šta je to? To nisu, znate, tako se... Meni je samo čudno, kao da nigde na svetu ne postoji uređena država. Kao da mi ne znamo kako bi to moglo da funkcioniš. Mi tako. Ali dobro, polako. Da prošetamo, u šetnji se lepo razmišlja. Kad prošetate Beogradom, šta vam se najmanje dopada? Da li su to više novogodišnji ukrasi? Svi smo o tome pričali. Pa ja ne mogu da prestanem da pričam o tome. Ne možete. Pa ne mogu, pa ste, to je od Mitrova do Đurđeva dan. Pa to vi i ja plaćamo. Ja sam juče prošetala Knez Mihajlovom i dosta je, kako bih rekla, ruiniran dole pločnik. Mogla sam i noge da polom. Pločnik je, da, da. Da, ali zato šljašti, zaista. Sad će oni to da asfaltiraju. Hoće. I Knez Mihajlovo, mislite, zbog Putina. Pa neka sreste. Šalim se, naravno. Pa nakaradno je. Tužno je koliko je neukusa, koliko je... Što to su spreciva one. Kakva je bahatost i kakvog rasipništva. Te to je onako, vidite, taj prostakluk. Znate, kad prost svet se ima potrebu
da se pokaže, pa onda kad počne bahato da troši više nego što ima ili više nego što... I sve prikaže, sve što ima, sve iznesi. Da, i sve i bez ukusa. Da, da, da. Mislim, ali to je toliko sve nakaradno. Ja, nego nikako, ja sam, stvarno sam s nekim prijateljima, tražili smo gde su te kućice za ptice koje je gradonačelnik postoji i nigde nismo, možda ima negde, ne znam. Ja stvarno bih volao da vidim tu akciju. Da ostavite hranu. Pa da ostavim hranu, nego mislim... Da, da, da pomognete. A ovo je, toliko je neukus. Toliko je, mislim, znate, tih rupa po gradu, tih ulica. Ispred Civa su sklonili ukrase, valjda su im rekli da ima svega i svačega. Jeste vidjeli kako izgleda to ispred Civa? Nisam bio tamo, ne idem po stranu. Da, ja sam s ove strane. Pa bilo je svega, ali svega. Pa ima svuda svega, mislim, ima, da. Meni su najbolji oni džačići peska koji pridržavaju. Aha, na Tašmajdenu. Na Tašmajdenu, znači to je... Majko mila. A kako komentarišete, iznesene su optužbe da su to huligani srušili? Ne znam, valjda ima, mislim, tu neka kamera ili neki čuvar parka ili, mislim, valjda može da se registruje ko je srušio. Možda se postoji čuvar ukrasa. Recimo, to bi bilo dobro da postoji čuvar novogodišnjeg ukrasa. Kao što muzička... Ima čuvar tunela. Muzička fontana je... Ima urednica muzičke fontane. Fontane na Slavi postoji. Da, muzički urednik fontane na Slavi. Pa da, eto zaposlenje. Pa da. Sezonski posao. Pa neće uskoro imati ko da radi, mislim. Morat ćemo da verovatno da uvozimo radnu snagu. Htjela sam upravo da iskomentarišem to da je Srbija dobila... Sad ću naći taj naslov. Dijaspora nam poslala 3 milijarde evra. Iz dijaspora je za prvi 9 mjeseci prošle godine u Srbiji stiglo 3 milijarde evra, a najviše iz Nemačke. Šta to govori? Da nas više živi u inostranstvu. Pa i to, drugo mislim. Odnosno da mnogo više zarađujemo, jel? Pa to znači da ti ljudi brinu o svojima koje su ovdje ostavili. To je lepo. To je lepo. To je lepo, to je jako veliko, to je u stvari najveća investicija. Kažu da studenti danas već na prvoj ili drugoj godini razmišljaju o tome u koju zemlju će otići. Da li vaši studenti isto tako razmišljaju o odlasku ili ne? Pa moji studenti nisu u prilici zbog jezika, prosto mi smo specifično što se tiče studenta glume. Što se tiče studenta, ja predajem i na arhitekturi, pa imam tamo na scenskom dizajnu svoj predmet. Oni su, kogod je mogao, on je već na masteru su. Gde god mogu, u Berlinu, u Francuskoj. I šta im kaže? Moja čerka je otišla da studira u Milanu, mislim, sa željom da negde drugde. Da se ne vrati sa željom? Pa da nas obiđe ponekad, ali da sa željom da negde tamo uči, da negde tamo živi. Znate, studenti... ali nije to samo pitanje studenta, nego mlad čovjek koji mora, može on tu neko vreme da se vrti u krug i da bleja nema cenu i da tu nešto sad gluvari i tako, može neko vreme, to je dobro, taj i biološki i kako god hoćete, dok se ne uspostavi neminovno organski potreba da sad znaš gde ćeš. Život mora da ima neki smisao. Moraš s nekom nadom da ustaješ ujutru. Ti možeš neko vreme da se dosađuješ. I možeš, ali u ljudskoj prirodi je iskonski da preživljava. Da bi preživeo moraš da radiš, moraš da stvaraš. Razne okolnosti utiču na to kako ćeš ti to činiti. Kojim delatnošću, kojim putem. Ali nešto moraš. Sad kad vidiš kako ovdje jedino možeš, onda ipak misliš da treba da odeš. Znate, ima Slavomir Mrožek jednu genijalnu rečenicu u svom komadu Emigranti. Ne beži se ka nečemu, nego od nečega. Ti ljudi ne idu zato što je, ne znam, Politehniko fantastičan univerzitet. Okej je, ali to bi mi jedno, dvoje, troje poslali da se specijalizuju pa da dođu ovde da budu profesori. Ne, nego idu zato što ovde
ne žele ili ne mogu, ili ne žele da mogu da prihvate da moraju da mogu da kupe diplomu. Da li je građanska dužnost da izađemo u 18 subotom i da ide prošetu? To je pojedinačna stvar. Ja lično, kako bih rekao, mislim da je ovo za sada najviše što mogu. Prosto ima jedan drugi odjek nego da sam šetam ulicom. Ali mislim da je protest jako zdrav, da može da pročisti jedno društvo, mora bude miran, da bude apsolutno civilizovan. Ali je jako dobra stvar. I mislim da je bilo jako dobro kad bi svi koji su nezadovoljni izašli. Ne moramo mi biti šetati zato što smo nezadovoljni istom stvari. Jer na kraju krajeva od raznih tih istih, ovakvih, onakvih, mi smo nezadovoljni ovim društvom. Moramo nešto da rešavamo. I to nije pitanje koje se rešava. Aha, čekaj, daj onda ćemo ovako. Ne, mi nemamo strategiju nikakvu. Mi nemamo nikakvu strategiju. Nikakvu. Dakle, došlo je vreme da se nešto promeni i da se napravi strategija. Pa ja mislim da bi za početak mogli da napravimo birački spisak. Ako mene pitate na ustavotvornu skupštinu, i onako reset neki, od početka. Mislim, morali bi od početka da se dobro gradi. Ne možete menjati samo crepove. Ne možete i stavljati ukrase kineske po kući. Ne možete, morate od temelja. Mi mnogo moramo da se vratimo, mnogo koraka unazad, da vidimo na kojoj skretnici smo to pogrešno usmereni, pa je moguće da se uopšte ovako sve događa. Ovo je da ne veruješ. Jer, znate, kad razgovarate, imam dosta prijatelji u Švedskoj, u Danskoj, u Norveškoj, i naših, i Šveđana. I onda kad pričamo tako, dugo već, godinama, oni slušaju, sve razumeju, i onda kažu, dobro, a zašto to trpite? Zašto je dobro da trpite loše? Šta je dobro? Šta je to vama? Zašto to ne promenite? Pa ne valja to. Ja kažem, pa ne valja. Pa promenite. Evo, da se vi pitate, ukratko, bližimo se kraju, samo mi recite da se vi pitate, rekli ste prvo, birački spisak. To na primer. Ukidanje reality programa, šta dalje? Šta je onda? Znate šta, taj reality program, što se mene tiče, nisam zainteresovan, tako da može da postoji. Ali ne na nacionalnoj frekvenciji i ne u tim terminima. Znači, ima razni porno kanala, ima to po svetu, platite pa gledate. I što se mene tiče, ja neka to koga veseli, nek se time bavi, mislim. Mislim da je potpuno druga strateški, druga vrednost toga, recimo da se napravi, ja bih volio da se napravi birački spisak. I takav izborni sistem u kome, recimo, mislim, ne može da onemogućite, mora da može to. Ne znam kako Šveđani glasaju. Treba vidjeti kako Norvežani glasaju. Ne verujem da baš u Norveškoj možeš da praviš bugarske vozove i to. Znači, neki način da prvo da za početak da moj izlazak na izbore ima smisla. Pa da onda i naravno moramo jako mnogo da edukujemo, da obrazujemo, da prosvećujemo narod. Da zna da kazni ove što su pre izbora pričali jedno, a onda kako su došli, oni su ušli u koaliciju s ovima drugim. Mislim, to udruživanje po interesnim grupama i tako dalje, u stvari čini da mi prestajemo da verujemo da politika ima ikakvog smisla. Nego smo mi, naši izbori su i naše glasanje alibi da bi oni imali nešto što se zove legitimitet. I to, mislim, što bi ja njima pružao legitimitet, kad su to nečasni ljudi koji svako sa svakim može. Svakako, još jednom samo da podsjetimo, večeras u 20:30 predstava naša... U 20 sati, da, večeras 30. januara u 20 sati i tako dalje, 13. i 27. februar. Ja, ko je raspoložen, neka dođe, pa možda nađemo neko mesto. Mnogo vam hvala na gostovanju i baš mi je drago da smo popili jutarnju kafu i pročeskali malo i pozivam vas da uvek dođete kada god želite. Hvala vam. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti, vidimo se nešto kasnije opet u studiju. Ostanite uz nas.